ako smo mi za nešto, a to kad kažemo nešto možemo da kažemo i ceo Balkan, bogom dana zemlja, onda je to voće. Međutim, tržište svežeg voća ima svoje pravila, ima svoje načine, ali kako bi skoro svako seosko domaćinstvo koje se i ole ozbiljnije bavi voćarstvom, dakle, kako bi moglo da bude efikasan prerađivač voća? To se zapitao jedan stari po obrazovanju mašinac, mada ga životni put nije na tu stranu, odneo Stevo Kovačević iz Bačke Palanke, i kada vam kažemo šta je ovaj čovjek uradio, delovaće kao da je to neka šala. Uradio je ovo, što ćemo i demonstrirati. Napravio je zajedno sa svojim sinovima najefikasniju malu pasirku koja radi otkoštavanje istovremeno sa pasiranjem gotovo bilo kojeg voća koje smo ikada videli, i to vertikalnu, i to od pivskog bureta. Nije šala, nego zbilja. On i sin Čedomir Kovačević rade neverovatne stvari od starih pivskih buradi, od prohroma. I ključna stvar je ono što smo rekli, efikasnost, da je Stevo Kovačević zajedno sa svojim sinom napravio neku mašinu za otkoštavanje šljive, kajsije, za pasiranje jabuke ili dunje, i da ta mašina odradi, evo, neka bude jedno 30 kg ploda na sat, što je sasvim pristojna cifra ako radite za vaše domaćinstvo. Pečete rakiju, pravite pekmez, mi bi rekli veoma zanimljivo, odličan uređaj, ali ne. Stevo Kovačević iz Bačke Palanke je napravio mašinu koja može da odradi, pričamo o otkoštavanju i pasiranju istovremeno, oko 1 tone ploda na sat. A vidite koliko je velika, 1 tona ploda, to je skoro vagon voća dnevno, a sve to sa uređajem koji je zapravo modifikovano pivsko burence kapaciteta 50 litara. Princip rada, ultra jednostavan, u suštini to je jedan disk. Taj disk sadrži oštre perforacije, rupe, i okreće se nekom brzinom u određenom pravcu. Čućete i kojom i koji ga motor pokreće malo kasnije. Malo po malo mašina skida, guli masu voća sve dok ne stigne do košpice ili semene lože. Dakle, princip je taj. Suštinski mašina fino renda voće, ali toliko fino da ga zapravo pasira. Mašinu pokreće elektromotor koji je izmešten u odnosu na centar i zapravo preko kaiša pokreće dva ležaja koji su povezani sa diskom koji je inače izolovan semeringom u odnosu na pogon. A evo i zašto. Ovde smo nešto drugačije uradili i napravili tako da može da radi sve vrste voća. Prvo je to bilo jednostavnija mašina sa jeftinijim materijalima i služila je godinama. E sad, kad smo prvu napravili od inopsa i ovako da je malo za ljudsku upotrebu, da je čista, lepa, i ona je služila par godina dok nije objavljena na YouTube. E onda je počelo malo zbiljnije da ljudi zovu, pa smo im i malo tu menjali način. Svaka mašina je nešto dodavano novo. Ali znači, ipak je trebalo vremena da se sve ovo razvije, malo po malo, iz grešaka i grešaka. Recimo, imali ste izmešten motor, pa onda krilca, pa oblik ovoga gde izlazi praktično pasirana masa. Znači, sve to je nastalo pokušaj, pogreška, razmišljenje i onda rešenje. Možete tu, recimo, kažete šta ste preradili i kako ste ga sad napravili? Pa da, prvo je bio motor koji je direktno išao, znači disk je direktno bio na motoru, pa je bio napravljen sistem kako da se to čisti, održava. Međutim, ljudi kao ljudi radi dok radi, ne poštuje pravila, ne očisti kako treba i zadrži se voda koja vremenom prodre ili sok prodre u motor, tako da motor izgori. E onda sam to izmestio drugačije. Znači, sad u najgorem slučaju može da se desi da crknu dva ležaja koje koštaju i semeri koje koštaju par stotina dinara, ali ne može da strada motor. Ali da se vratimo na samo izvođenje i pravljenje mašine. Da ne zaboravimo, ukoliko se do sada nije videlo, jeste. Mašina porodice Kovačević nas je oduševila, pre svega jer je efikasna, šljiva i kajsija. Iz razumljivih razloga nismo imali ovom momentu da bismo vam pokazali kako to radi na tim plodovima, ali mašina u suštini doslovce može da radi svako voće, pa smo upotrebili jabuke. Jabuke se jednostavno ubace od ozgo, pritisne se jedan prekidač i kreće pasiranje. Ono što je zanimljivo, da se masa nekako tako kreće da baš ravnomerno sa svakog ploda skida voćni deo. Kada se dođe do semene lože, ukoliko se rade jabuka ili dunja ili kruška, ili kada se stigne do košpice, ukoliko se rade šljiva ili kajsija, mašina se ne zaustavlja, kako ste pomislili, možda ne, nego se samo otvore vratanca. Ta vratanca su povezana sa krilcom koja se tako otvara pod takim uglom da doslovce kako se masa kreće, sve semene lože ili košpice izbace se napolje jer se odbijaju o krilce u roku od par sekundi. Dakle, nema stajanja, nema
isključivanje mašine proces ide non-stop. Ali odakle uopšte genijalna ideja da se bure od piva upotrebi za ovu svrhu, i to bure kao da je pravljeno po nacrtu? Nijedan deo inoksa se ne odbacuje, nema otpada. Od dna bureta se pravi disk, a od vrha se pravi dno mašine gde ulazi pogon elektromotora. Pa, u suštini, inoks smo se odlučili zato što je to ipak za ljudsku upotrebu, ipak je to nešto što to mora da bude čisto. Znači, bitno je da voće koje prolazi kroz mašinu, kroz ceo proizvodni tok, ne dodiruje delove koji nisu od inoksa. Znači, potpuno je sve od metala, imamo samo izrađene noge i nosač motora, tako da celokupan proces je od inoksa. Taj inoks koristimo od pivskog bureta. Koristimo ga od pivskog bureta zato što se ono najbolje pokazalo. Znači, nema rđanja, lako se održava i sve ok. Samo bure nam dosta koristi zato što je ono takvo da možemo da ga iskoristimo u potpunosti. Znači, kada uzmemo pivsko bure jedno od 50 litara, od njega bukvalno nemamo nikakav otpad, od njega se pravi disk, od njega se pravi sve na mašini. Da. Interesantna stvar, kad kažete, to je ipak specijalan materijal koji trpi velike pritiske. Zbog toga možemo kažemo da je pivske bure, apsolutno nema šanse da se pokvari ta mašina, odnosno nema šta se slomi na njoj. Na mašini ne može ništa da se slomi, osim što mogu da propadnu dva ležaja koje se prilično lako zamene. Semering i dva ležaja, menjanje, to je jedini servis na mašini mogući. Eventualno, kod istupljivanja rešetke koje se dešava vrlo, vrlo retko, mogu da se podoštre. Može da se podoštre rešetka i da to i dalje nesmetano radi. Pa da, ali to znači tone i tone treba da pređu preko nje da bi trebala se oštriti. Tone i tone malo koga je uopšte i oštrio. Znači, ljudi to koriste godinama bez ikakvog izoštravanja, bez problema. Imamo povratne informacije od ljudi da obično su vrlo zadovoljni, šalju nam nove mušterije. Prve mušterije su uglavnom dolazile preko snimka koji je postavljen na YouTube-u. Sve više mušterija nam dolazi po preporuci. Znači, po preporuci čuo sam da ima ovaj ili onaj, poslao me je taj i taj i tako. Masa koja se dobija recimo od jabuke je nešto između kaše i rendane jabuke, dakle idealno za rakiju. Isto važi i za dunju. Za pekmez ili marmeladu bi morala da se još malo prokuva duže, dok recimo šljiva i kajsija, pa dobija se neka kašasta masa koja uz vrlo malo ukuvavanja bude spremna marmelada, a za rakiju je idealno jer veoma brzo provri. Dunju biste svejedno morali da drobite ako idete na rakiju, tako da ovde ceo jedan korak izbegavate. Ali sada i pa reči o onome što smo rekli, kapaciteti, rad, posao i ono što ne volimo da izbegavamo kao pitanje, a to je cena. Možete mi opišete koliko je zapravo lak rad, znači ona je nevjerovatno jednostavna, mali broj delova pokretnih ima na njoj. To je elektromotor, koje snage elektromotor? Imamo elektromotore koji su snage 1500 W najčešće, broj obrtaja motora je 1400, broj obrtaja same rešetke je negde oko 700 do 750. Znači malo i troši struje, jel te isto ostalo? Potrošnja struje je prilično zanemarljiva, mašina je prilično lagana, znači može čovjek sam da je nosi, staje u bilo koji automobil. Tako da prenosna je, mobilna je, nije teška za održavanje, ne zauzima puno mjesta kad je ne koristite. To ljudi koriste jedan dan, dva dana u godini, 360 dana im stoji negde u ćošku. Znači ne zauzima neko veliko mjesto, ne treba vam puno prostora za njeno skladištenje. Prilično lako održavanje, lako se opere. Koliko se lako koristi, recimo, možete to da opišete? Koristi se vrlo lako, znači ima jedan prekidač dole koji se aktivira, mašina se upali, voće se sipa pa u nekim turama, recimo od 30 do 40 kg otprilike u jednom ciklusu, uspete voće, kad se to voće iščisti, kad prestane da curi voće dole, može se malo oprati vodom, ko hoće, ko neće, ne mora, neko voli vodu u komu, neko ne voli vodu, ako se opere, opere, ako ne, nikom ništa, otvore se vrata, vrata kada se otvore, koštice ovde same izlaze napolje, mogu u neku kadicu, može se prikačiti, ovde imaju držači za džakove, znači može da ide direktno u džak. Koštica je, što bi se reklo, savršeno čista, nema problema. Cena je varirala kako su tekle sezone, tako i cena varirala. Znači, s početka su to bile mašine koje su koštale po 700 evra. Međutim, vremenom su ljudi počeli da mole da li bi moglo malo manje i malo manje i na kraju smo došli tu do neke cene od 550 evra ispod koje ne idemo. Znači, 550 evra košta mašina koja ima trofazni motor. Mašina koja ima monofazni motor košta oko 600 evra zato što su motori u nabavci skuplji i skuplji nam je motor za nabavku. Znači, tu je negdje cena maltene fiksirana i ispod koje ne idemo. Pa to je baš nisko ovako. Pa prilično je nisko. Opet, kažem vam, više nam je cilj da je raširimo, da je što više ima, nego što
gdje smo recimo, ako bi prodavali jednu za 1000 evra, lakše mi je prodati dve za 550 nego jednu za 1000. Dakle, pričamo o pasiranju i vađanju košpice brzinom od 1 tone na sat, što je realan rezultat, ljudi su to radili za šljivu i kajsiju. Cena od 550 evra je naravno smešna. I tu je jedino ta cena jer se koristi pivsko bure koje se kupuje kao polovno, ali od inoksa je, dakle ništa ne bi promenilo ni da je novo, samo bi bila mnogo skuplja mašina. I ako su Kovačevići procenili da je to ta cena, neka bude, niko se ne buni što plaća manje. No za kraj i jedna kritika. U suštini cijela priča ovdje u tom disku, u razmišljanju o disku, njegovim dimenzijama, obliku, rupama, obliku rupa, sve to utiče da mašina pasirka bude ovako jednostavna. Stevo Kovačević to nije patentirao i tomu zameramo, a još više ćemo mu zameriti ukoliko nas za godinu dve preplave ovakve italijanske ili kineske ili poljske mašine. Postoje kopije koje nisu ni približno recimo ovog kvaliteta, zato što ima detalja koje smo mi godinama razrađivali, znači mi kako smo koju mašinu pravili, tako smo i poboljšavali. Tako da ovaj model mašine je sigurno bolji nego model od pre 5 godina. Znači stalno se nešto odrađuje, verovatno će sljedeće godine mašina biti bolja od ove. I stalno se nešto, znači kad nešto vidimo da bi moglo bolje, stalno nešto uvodimo i poboljšavamo, tako da... Da. Evo za kraj, samo jedna mala kritika na vaš račun. Zbog čega niste makar ovaj disk patentirali? Zašto ste ostavili sve to tako otvoreno? Sad neko tamo u Poljskoj možda napravi pa ćemo mi jednog dana da dođemo u situaciju da uvozimo te iste vaše mašine što ste vi smislili iz Poljske, iz Italije, iz Bugarske, kako god. Znači, da li to prihvatate da je greška? Pa sigurno da je greška, tako da probat ćemo na vašu sugestiju, probat ćemo to da ispravimo, da zaštitimo, pa... ćemo da vidimo kako će da bude. Pa ja sam bio na sajmu Tesla Festu u Novom Sadu i tamo smo dobili zlatnu medalju. U Zagrebu, odnosno i Loku, to je bilo za Hrvatsku također zlatnu medalju. Ljudi su oduševljeni koliko je to jednostavno urađeno i da tako lepo radi. Znači, sviđa im se i mogu vam reći da ima interesovanja iz celog regiona, evo pokazat ću vam tu svesku, imate iz cele, od Slovenije, Hrvatske, Bosne, Kosova, Crne Gore, Bugarska, Rumunija, do Češke su stizali. I to su ljudi dolazili ovde. 99% ljudi dođu kod mene, preuzmu mašinu. Upoznate se, tako reći. Tako je, ja volim da dođe, kad već... rizikuje da dođe, brate, vidi malo kako to ide, malo se posavetujemo nešto, a i ja čujem uvek nešto, kako preba i rakiju, kako ko. Ali dobro, gospodin Kovačeviću, ali zašto niste patentirali? Zato što besmisleno, stvarno niste molili celu mašinu, ali makar ovaj disk, ideju diska. Nisam smatrao da je to nešto, ma ustvari nek ljudi rade, nek prave. Šta da meni to, ja sam... u penziji pomalo radim ovo, to djeca rade u stvari. Iskreno, ja sad vrlo malo to radim, radi si. Samo u vezi ovog posljednjeg se ipak ne bismo složili sa Kovačevićima, sve mora da se patentira i da se zaštiti. Šta mislite da Mercedes ili Audi ili John Deere klas razmišljaju tako, ajde mi da napravimo limuzine ili traktore, pa neka kopiraju, neka rade ljudi, ma kako da ne. Za sve ostalo, svaka im čast na ideji i na majstoriji. Odlično! Evo, poštovani gledaoci, vidjeli ste dakle kako talentovani ljudi, ali sad imamo jednu veoma važnu temu, strateški važnu temu, ali važna je tema i za sve vas proizvođači. Čim vidite doktora Živka Bugačića ovdje u studiju,